Mila je među najmlađim čuvarima tradicije u Pirotu. Uz muziku ovih dana savladava i osnove ćelimarstva. Do sad sam radila na malom razboju i istkala sam jedan mali ćilimčić, a sada sam prešla na velikom i jako je zanimljivo i jeste malo teže, ali je dosta lepše šiti odsjećaj. Volim sve ove aktivnosti narodne, volim i da pletem i da tkajem i želela bih da održim tradiciju zato što sad nema puno tkalja. Da tkalja bude što više i da se tradicija održi, cilj je i ovogodišnje Božićne škole tkanja koja je namenjena pre svega najmlađima, ali su vrata ćelimarske radionice otvorena i za odrasle. Prve sate za razbojem ovih dana zajedno provode i unuka i baka i tako nastavljaju porodičnu tradiciju. Učim ovdje da tkam i isto sam dobila i svoju baku da uči. Tako da i ona se sad oprobala isto i ide i vrlo dobro. Najviše mi se sviđa što ima različite šare i različite boje i lepo je jako. Tkaju devojčice, ali i dečaci, na malim i velikim razbojima u skladu sa uzrastom. Tokom raspusta uči da tka i Una. Uzmemo razboj i izaberemo boju i počnemo da radimo. Objašnjavaju nam kako da radimo i da započnemo. Sve vreme su uz polaznike Božićne radionice članice udruženja Tkalja Pirot. Sva su revnosna, izuzetno zainteresovana. Treba ih vezati u neku ruku za vunu, za boje, za ornamente, za taj kolorit. Naći ćemo mi instruktorke vremena da tokom godine bude po neki čas koji će tokom nedelje po jedan čas da se održava, da one prosto zavole još više i da se vežu na neki način za ovaj oblik umetničkog zanata. A Božićna škola je, kaže, još jedan pravi način na putu da za ovaj zanat ne bude zime u budućnosti. Tokom godine organizuju i namenske radionice za odrasle. Sada smo ušli u jedan program kada smo dobili nove razboje od grada Pirota, što nas posebno raduje i sada žene mogu kompletno da nauče od snovanja do postavljanja osnove na razboju. Deca još uvek to ne uče, ali mislim, ako se nastavi ovako trend da deca dolaze iz godine u godinu, naučit će i ona. A već znaju i žele da očuvaju tradiciju kroz različite načine umetničkog izraza. I to je ono što ohrabruje.